O, opet vi. Opet vi na mom vlogu. Ili u mom vlogu. Volite da gledate šta drugi rade, a? Šalim se. Dobrodošli u novi vlog. Ne bi ja snimala da, ne bi, da vi ne volite da gledate. Uključena mi klima mi je ostala uključena. Malo da smanjimo duvanje. Bolje da otvorim prozore. Dobro mi došli, dragi momci i devojke, u moj novi vlog. Napolju je samo 42 stepena. Lepo smo raspoloženi, iako je četvrtak. Iako nema posla, iako su svi na moretima. Jebi ga. Život se nastavlja, idemo dalje za iste pare. Ja sam sad krenula... Zašto sam ovako krenula? Hajde, mogu i udam. Ja sam vam krenula, izašla sam napolje, eto, prosto sam izašla napolje, htela sam da se malo našminkam, imam ovu moju predivnu haljinu koju mi svi hvalite i stvarno je, kao da sam gola, znači ništa ne osjećam, ona je neka svila, ne znam od čega je, stvarno je predobra, ali svila ona koja hladi. Ja sam vam krenula, da, htela sam, tu ste da počela. Da sam se našminkam sa vama zajedno, da malo pustim svetlo i onaj novi svetliji mekov ruž da probamo. Međutim, kad sam videla koliko ima stepeni ili ti koliko ima sati, odustala sam. A i Vuk je došao iz škole, polagao je i istoriju. Bože me sačuva i sakloni, na što su doliče njegovi rezultati, iskreno. Jako se plaša. On ništa nije učio, ali ništa. Ako je malo na mene, položit će. Zato što ja sve u glavi nekako sam držala, slušala sam na časovima, ali on, nisam baš sigurna. Iskreno nisam baš sigurna svoje dete, da, sad. Tako da nisam, i on je došao iz škole, nisam se šminkala, a i kažem, pretoplo, jako 40 mi je pokazano, a utušno, 42 manje. Idem da se javim mome mužu, pužu, i idem do Maksija, treba da idem i vidjet ću, možda odem do one radnje na Vidikovcu, ali ne znam. Svakako treba do Maksija da vidim šta ćemo danas da jedemo. Uno momento, dupam cigaru. Sad ću da ga zovem i da vidimo da li će da mi se odazove. Naravno da mene jebe 2%, neće mi da izađe. I ne moram. I više volim da idem tako da švrljam sama nego da mi ide sa mnom. Ali sam mu i rekla da će Vuk opet nadol da ide. Mislim, stresove imamo kad ide nadol, juče stvarno bio okej. Ja sam ga naravno zivkala, nisam svaki čas, ali jednom, dva put sam ga zvala. Prvi put kad sam ga zvala, uključila se govorna pošta, pa sam već uprpila. A drugi put kad sam ga zvala, aj sad zatvorim prozor, vidi što mi je uključena klima i kao da se veže. Drugi put kad sam ga zvala, javila se djevojka neka, devojčica neka, drugarica, kaže Vuk je u vodi, mokar je, ne može se javiti, dobro, rekao, sve okej, nemojte u duboko, decu i tako. A drugi put kad sam ga zvala, već su se devojke oblačile i oni su naravno već bili spremni da krenu kući, tako da je sve bilo okej. Imam ja poverenja u njega, zaista smo ga uvek učili da se plaši, da se pazi, bolje da ga učim da bude plašljiv od vode nego da mu dajem da radi sve moguće, ono, kerefeke u vodi, pa da, naravno, on će samo osetiti vremenom kako bude veći i stariji, šta može, šta ne može, da prepliva ili da ne znam šta, roni i to. A i nije mi nešto super, ja sam ovaj zatvorila, a ovaj sam otvorila. Treba da idem i do krojača ovde na Vidikovac da dam nešto da mi se zašije. Ali neću danas, zato što imam jednu haljinu, onu moju boho, pocepala sam je na, kad sam pojas stavila, ne znam, ništa ispod pazuha sam ostala da je pocepala, kako sam digla ruku, nezgodno. Tako da ću sačekati i nju, sam htjela prvo da operem, naravno, čistu da je odnesem tamo da prepravljaju,
Ovaj, pa i doću zajedno, do mese neću sad ići. U Lidl, by the way, nisam bila milijardu godina, jer tamo kad čovjek uđe, potroši pare, realno ništa mi nešto sad posebno ne treba odande. Volim tamo namenski da odem da kupim onaj njihov puter, za mazanje mislim puter, i to kad je na akciji, ili često sad nailazim i u Maxiju preko aplikacije ovaj, na popustu, tako da kupim u Maxiju. Inače, ja, ova moja strana, podočnjaci, znači ne znam zašto mi se, možda znam zašto, ja spavam na levoj strani većinu noći, zaspim na levoj, sad vjerojatno se prevrćem, ali vjerojatno većinu noći spavam na levoj strani i to je posljedica, ne znam. Pokušavam ja to i da masiram i hladno da stavljam, ali prosto godinama valjda kako spavam na levoj strani. Mislim, spavam ja i na stomaku i svakako, ali uspavam se na levoj. Znači, na stomaku sam dok ne zaspim, kad osjetim da mi se spava, samo se izvrnem na levu stranu. Pa kažu da je zdravije spavati na levoj strani, sad eto, ne znam, prosvetlite me. Mislim da sam vas dosta davila, evo me, kao što vidite, na pijaci sam. To jest kod pijace. Da li ovdje ima negdje mjesta da se parkiram, obzirom da je četvrtak, možda i nađe neko mjesto. Evo ga. Pa da ja lepo laganica prošetam tamo. Ovdje je malo usko. Ali ćemo se snađemo. Evo ga. Idem napolje. Vidimo se posle. Bye, ciao. Ja mislim da sam u životu najviše na mom YouTube kanalu dobila pitanja gdje se nalazi ova prodavnica. Stvarno bi trebalo da mi plate za reklamu. Šalim se. Mislim, ne šalim se koliko ih reklamiram, a da ne treba oni da mi tamo biraju. Više volim sama da kupim šta mi se dopada. Dakle, ovdje vam je pijat. Ju, ovo neću da vam snim. Ovaj je nebitan. Znači, tu vam je ulaz u pijacu menjačnice. Evo vidite. Preko je poljoprivredna apoteka. Ja se lepo pređem ovdje, sam oko me ne zgazi ovaj kombi. I idemo ovdje. Ja uvek kažem preko puta škole Branko Ćopić. Sad ću vam pokazati gdje je škola. Inače i ovdje ima lepih radnica. Ova je jako lepa. Ima svega i svačega. Ovdje su neke knjižare. Dakle, eno, preko puta je ulaz u školu, vidite onu žutu ogradu. I tamo se inače parkiram kad ima mjesta. A ovdje vam je kraljica poslastičarnica i odmah pored je radnja. Eto ga, da li sad vidite gdje je? Ajmo da uđemo, vidimo šta ima. E, evo nas. Vidimo šta ima. 79 dinara. Dobro. Hajde. Jabuka, cimeta, ona što novogodišnje. Ostalo. Bombone, 159. Dobro, Bože, na što ovo liči. Okej. Oni će vjerovatno imati. E, ovdje su ono, vidite, dženti za sudove. Svašta nešta, vaće, koliko je ovdje. Da, da. Evo! Za kupatilo. Veniš. Sapun veniš, 250. Ovo je hleb. Pretpostavljam. A imate ovo i beli. Ovo je za beli veš. Sigurno. Uflekan. Vidim da li ima onaj cif što sam ja kupila, da vam se poručim. Nema. Nema, nema, nema. Su ovo belene. Evo imate ovo verde. 100 dinara. Mogu
kako bi ovo moj ima dozu. Je li ovo 100 dinara, ali ja dobro vidim? Ili... Piše tako? Da, piše, da. Hajde, nek probaju. Ovo je 259, žilet 285. Ovo je dobro za luk. E, ne znam kako je, ajde da ću im jedno probaju. A sveće, blaznice. Ne znam kakav je ovaj sapun. Mogu da uzim jedan probam. Mada ja sapune. Imam ove, ali šta je ovo? Sete za pranje zuba. Spa. Da ovdje ima čestice. Pa evo. Može, izvolite, izvinjam se. Aj, 30 dinara, pa ću vam pokazati, ne znam šta je. Shower gel, 300 dinara ima litru. Ovo je protiv peruti nešto. Da li im uzem ovo, mislim, 100 dinara. Ajde, uzet ću. Da. Colgate paste. 129. I ovo ću gdje ne znam. Jaja, šta je ovo? Shower gel i šampon. Znači, ovo sam imala jako fino. Kao ulje, suvo ulje neko. Top balzam. Ovo onaj pre što sam ja koristila. Sam da je miris. Jel jeste. Uzet ću ga. Obožavam. Evo ovo su 3 dinara. Integralne grisine. I ove aparate, to sam već pokazivala milijardu puta. Salvete. Ubog te kolika činija. Evo, 1250, baš je zgodno. Ovo je za... Krpa 100 dinara. Evo, ovdje postoji posuđe uglavnom. To sad nećemo da gledamo. E, zove me Vuk. Prekinuo me Vuk. Musli 250 dinara. Vuk što je njegov skupo. Ovdje su neki basketi. Ovo su mi sladoledi što se zalede. A šta je ovo? Ovo je neki hleb. Hleb za sandvič. Dobro. Pšenični griz. Imam kući griz, neću da ga uzimam. Testenina. Ovo se isplati uzeti. Što je to da ovi stvari? Dijon self. Pirinač. Ja, vidite ovo. Ovo su neki medanjaci, nešto za kolače, 99 dinara.
ni euro. Temeljac evo još imaju. Ovo je makaron. Široki rezanac i ovo izmet. Aha. Evo što još imate ovako da vidite. I ovo je mnogo. Svašta, gore su pića, ovdje je sad malo guža, pa prekidam snimanje. E, evo me, obavila sam radnju na Vidikovcu, to sam snimila malo da vidite, a šta sam kupila, to ste gledali pre ovog vloga. Bila sam i do Dema i to ste vidjeli šta sam kupila. Falile su mi neke sitnice i sad polako idem ka kući. Smislila sam šta ću da skuvam, to mi je nekako brzinski pirinač klot, onaj što ja pravim. Znači ispržim, izdistam luk samo, dodam dosta peršunovog lišća, ali to tek pred kraje. Znači ispržim crni luk, dodam pirinač i nalivam sa bujonom. Mislim da ću isprobati sad onaj bujon, onaj što sam kupila, temeljac od litre, baš da vidim kakav je. To je, probat ću ga kad ga našem, ako mi se ne bude svidio neću proklasiti jelo. Nadam se da je okej. Vidim da ga imaju sad i u Maksima i tako, u Veru mislim da sam videla. Tako da je to super. Kad kuvate neku veću količinu rižota ili šta ja znam, to ću da napravim i napravit ću ćufte, ali ih neću pržiti standardno ono u tiganju, nego ću da ih napravim i u air fryeru da ih ispečem, da bi manje toplote jel, pravila. Po kući ovako je toplo. I eto, to je otprilike to. Posle se bacam kući, idem, treba da napravim mleka za telo od smilja i treba da napravim umivalice smilje. To hoću da ponesem u subotu. Tako da znate, u subotu 22. mislim da je to 22. Sam ponovo u Zemunu, ali od 8 ujutru, znači ranije ćemo biti, od 8 do 4. E sad da ćemo baš do 4 ostati, vi bolje računajte 3 sata, pa ko želi da me poseti, ja vas očekujem. Dođite mi da se upoznamo. Eto, ne morate ništa da kupite, dođite samo da se upoznamo i da se vidimo. Bilo bi mi jako drago. Ko je Zemuna ili ko je tu blizu, subota je dan za pijacu, svakako verujem da izlazite napolje, a ima vas, nadam se, i Zemuna. Pa, ne moram da vas snimam, ako nećete, ako hoćete, možemo i da se snimimo, ali eto. Ljubim vas puno, sad idem, nastavljam, pa se vidimo u nastavku vloga. Ćao! Da vam se javim, upravo sam snimila haul što sam kupila u carinskoj ovoj radnji na Vidikovcu i u DM-u, čini mi se, i u Maxiju nešto. I sad hoću da spremam ručak. Pa ću da vam pokažem šta ću to danas spremati. Ukrenut ću vas na ovu stranu. Znate da stalno kupujem ovaj začin za ćufte, tako da ću ga i danas iskoristiti. Pre toga ću da sipam 2 deci tople vode u ovu činiju i sadržinu ovoga. Sad ćemo to lepo da izmešamo. I ovo treba da odstoji otprilike, a dok se ne zgusne, mada se to jako brzo zgusne, ja ga ostavim 10-15 minuta da stoji. I onda u to umešam meso, čutilutko, umešam meso i onda ostavim još tako da stoji sa ovim začinom dok
do upotrebe, znači stavim u frižider dok ne budem krenula da kuvam. Evo ga, to će tako sada stoji. I evo, sad ću da stavim meso, ovo je malo odstojalo, vidite kako je sad čvršće. Dodaću 700 g mesa, tačno imam levano. Mešano. Evo ga. Možemo da bacimo. Pišite mi kako vi pravite ovaj ćufte, verovatno ono s hlebom, luk, iseckate kako treba. Ja sam navikla ove i nama se sviđaju ove s ovim gotovim začinom. Što bi se sad mučilo da seckam luk, da potapam hleb, da ne znam šta, žumance, jaje, šta već ide. Nama je ovo savršeno i savršen ukus. Naravno, ja ukus doteram. Sad ćete videti. Jer realno ovdje ima više mesa nego što je ovaj začin predviđen. Tako da ja dodam još vrlo malo nekih začina da bi to bilo što ukusnije. Mislim, ukusno je čak i ovako kad ne dodam ništa, zato što onako budu malo blaže, budu dovoljno slane, ali bože moj. Evo, one su već dobro premešene. Ja naravno probam, ali i bez probe, pošto već napamet znam i radim ovo dugo. Samo da operem ruke momenat. Samo da isprobam ovaj novi što sam stavila sapun. Ovaj, koji nije kuhinski, ali dobro poslužit će. Lepo miriše na limun. I još nešto. Šta fali da imamo u kuhinji sapunčić. E sad, ja ću ovdje dodati. Dodat ću malo možda malo ovog začina, ovo sam kupila, čini mi se, u akcionoj u Francuskoj kad sam bila. Malo ćemo njega. Vidim da je za neko meso, tako da jako lepo miriš. Ima i belog luka u ovome, čini mi se, malo. Ali svakako ima i u ovome, osjeti se. Ok. Sad ćemo da stavimo malo, samo da nađem. Momento. Oh, gde mi je to? Samo moment da se snađem. Evo, ako stavit ću ovog začina što imam još, što sam poručivala iz Amerike. Ok. I stavit ću malo belog bibera. Beli biber toliko da lepu dubinu ovaj ukusima, a ne zaljuti ga previše. Možemo da dodamo i malo sušenog vlašca. Ovo sam dobila od moje Mire Rulman. Evo ga. Malo, što da ne. I stavit ću malo peršunovog lišća. Ovog mog što imam sveže zamrznutog. To će mi trebati inače i za pirinač. Ali dobro. I sad opet ovo sve lepo izmešam. Tako. I ćufte će da budu odlične, verujte mi. Samo je bitno da se dobro ova smesa izmeša sa svim ovim začinima. Naravno, vi začine dodajete po volji. Ja ovo samo malo obogatim ovu gotovu smesu, eto, čisto mu ga dam još malo, jer ima više mesa nego što je predviđeno za ovo pakovanje začina. To je to. Sad ću oblikovati ove, kako se zovu, ćufte. Žene moje drage,
Ovde je toliki nered. Ja ovu put hitno moram da sredim ovu policu gde mi stoje začini. Ne svi, ali ajde ovi što kao najviše koristim. Ovde je katastrofa. Miš kurac da slomi, otprilike. A nije ništa bolje ni ovde. Pogledajte, nisam ovo spremala odavno. Nije to toliko prljavo, ne mogu da kažem, držim ja to čisto, ali toliko naguram stvari i posle ne znam gde ću. Pišite mi u komentarima ako želite ovo zajedno da spremamo, da stavim negde i da vadim i da gledate šta radim. E, ovde mi je jedino musavo, zato što su tu uglavnom pekmezi i ovi nutele i uvek tegla neka bude malo skrnava. Dole su mi te najteže stvari. Ovde isto, ovo ne daj Bože, znači. Ovo je zaliha, ljudi. Mislim, zaliha. Imam toga, stvarno volim da imam kući svega, ali preterala sam, zaista sam preterala. Ovde dole su mi aparati i taj, zato prljava od ovog za sendiče kad stalno pravim. Ovde uglavnom čisto, ali ovo sve treba da vidim. Gde ću, šta ću i kako ću. Eto, nije da se hvalim, žalim se. Ko lenja da uzem to da spremim. I toplo mi je, nisam pokazala klimu. Dakle, klima je sad ovde, a bila je bukvalno ovde skroz, eto u tom ćošku tamo, tu gde je svetlo, vidite. I nama klima je udarala maltene u ovaj zid, pola nije hladilo. Sad mnogo bolje hladi zato što ovde izložena napred, ali opet nedovoljno da zagreje ovu njihovu spavaću sobu. Se malo mučimo, ali valjda ćemo naći rešenje i za to. Ništa, nastavljamo sa kuvanjem. Dakle, krećemo sa ručkom. Prvo volim da nauljim malo ruke, sad pošto ne volim da sipam onom suncokretovo, lakše mi je sa ovim da poprskam šake. Samo moment. E, ovako. I sada ću da uzimam ćuftice. I lepo da ih, tamo će biti namašćene, eventualno ću ih još malo poprskati pre nego što ih stavim u air fryer da ih pečem. Nisam još probala, eto tamo ćemo da vidimo kako će da ispadnu, zato što uvijek ih pečem nekako u tiganju na ulju ili masti, ali baš me interesuje kako će, možda ću čak morati iz dva puta. A dobro, svakako ih pečem iz dva puta u tiganju, ne mogu sve da mi stanu. Pišite mi kako vi pravite ćufte ili ti, kako ih još zovu, na vrh mi jezika sad. Bože, ne mogu da se setim, ali znam da ih zovu još nekako. Fašišnicle, da, faširke. Baš me interesuje kako vi spremate. Eto, da li ste probali sa ovim začinom, da li ga koristite? Kaže, meni on baš onako je super. I brzinski, ne moram ništa da seckam, nego samo ga pomešam s mesom. Nadam se da ste ga probali, jer je dobar i skraćuje vreme. E. Posle dok iščistim ovo meso sa ruku, katastrofa, ali dobro. Danas je toliko toplo napolju. Hoću ovo da krenem da pripremam dok Nenad ne dođe kući, jer ako vidi da nešto opet kuvam, poludeće. Ali zato kad dupe za Srbiji, kad budu gladni i kad traže da jedu, e onda stani pane. A onda ne mogu svaki dan da im služim sendviče i ne znam ja šta, i onda gledam tako nešto brzinski. Juče sam, by the way, videla jedan jako lep recept, mislim na kanalu Saće recepti, tako da ću to probati da napravim jedan dan, ali neću skoro, zato što je isto sa ćuftama,
pa da ne bude baš da svaki dan pravim ćufte, ali baš mi je želja da probam jer je sa patlidžanom recept. I evo ga, ostalo mi je taman za još jednu ćufticu. Mi ćuftevi inače volimo i kad se ohlade. Sad ću da oprem samo ruke. Mnogo se izvinjavam, ali ovo se mora očistiti. Uđe ispod noktiju i... Ej, mogu vam reći da je ovaj sapun ok. Miriše mi na limun i na džumbir, čini mi se. Nema neke razlike od onog, isto miriše na limun. Dakle, ćuftice, evo ih. Ja ću sad, naravno, pre pečenja da ih stavim u frižider. Zato što neću još. Hoću, kontam da će se one brzo ispeći, tipa za 20 minuta u air fryeru kad ih stavim na ono, na 200 stepeni, to se brzo ispeče. Ali ću staviti ovu folijicu i ovu foliju iz pepka, kunem se u nju, znači koliko je dobra. Bukvalno najbolja. Toliko je tegljiva, toliko lepo ovaj, možete vidjeti, povučete. Evo ga, sve je zahvaćeno, kao da nema ništa. Ide ovo sad u frižider. Dakle, prvo isečem luk na sitno, što sitnije možete. Ja bi sad uzela i onu moju seckalicu, ali mi iskreno mrzi. Pošto imam samo jednu glavicu luka, to jest samo jednu glavicu luka stavljam u ovo jelo, odnosno ovaj pirinač, tako da mi se ne da posle da perem, mada je lako i oprati, ali nema veze. Vrlo sam vešta da iseckam ovako sitno, vidite. I bez toga. A pošto je samo jedna glavica, preživit ćemo. E tako. Kad sam to nasekla, sad ću vas okrenuti. Evo ga. Samo da vidim da li vidite. Da namestim. E, evo ga. Sad kad sam to stavila, dodat ću malo ulja, uključit ću ringlu, samo da nađem moju ovu varjaču s kojom mešam pirinač kad kuvam. Lepo ćemo ovako da stavimo to. Ovo ćemo malo staviti da se proprži. Ja ću među vremenu da izvadim ovaj bujon ili ti temeljac. Kontam da je bujon na srpskom, a temeljac na hrvatskom. Nemam pojma. Tekuća kokošija, jušna osnova. Da. Samo da vidimo. Da ga otvorim, da ja to probam, ljudi moji. Kako da probam, a da i vi to vidite. Možda najbolje ćete vidjeti u ovome. Sad ću da sipam ulju. Ovde. Da uzemo kašikicu. Dakle, evo kako izgleda. Mogu vam reći da je fino. E sad ja ovo nisam promućkala,
Možda treba i promućkati. Ajde vidimo da li je nešto drugačije kad se promućka. Kontam da nije, ali ajde. Da. Kao supa izgleda ono bez... Jel, ne probim što. Da. Ima miris supe. Ovo ćemo dodavati u moje jelo. Dakle, luk se polako dinsta. Inače, ja sam u šortu samo, da ne mislite da sam gola. Šorts za po kući. E ovako, kad bude lep staklast, još bukvalno minuticu ću da ga pržim. Da još malo samo mekša. Ću dodati pirinač, evo ga, i nalivaću sa ovim buljonom. Pred kraj ću dodati peršun lišće, još naravno soli začiniti, zato što ovaj buljon, onako, kako bih vam rekla, slan je kao blaga supa, nije onako preslan, tako da će morati još malo da se dosoli. Samo da se ovo udinsta. Kad se ovo udinstalo dovoljno, dodajem pirinač. Otprilike ja to, pošto kažem, evo ga, mislim da će ovo biti dovoljno. Uz ovaj ručak ću poslužiti i kupus salatu. E sad, evo ga. Tamo na ovo što sam vam pokazala da sipam prvo. I naravno kao rižoto, znači polako dodajem povremeno, mešajući bujon. Ja sam dodala malo soli i dodala ću to malo. Čufte neću još da stavljam, to ćemo posle, jer ovo bukvalno... Ovaj pirinač i kad se ohladi je prelep. Osvežava zbog tog peršuna, tako da je lep i hladan kad se jede. Ništa, ja ću ovo sada smanjim na neku trojku i polako da se ovo krčka uz povremeno dodavanje još buljona. Inače, pošto mi je nestalo onih što sam dobila u air fryer, one papire, znate da su bili u obliku kocke. Sada sam isekla običan masni papir, pa ću novo ređati čufte. Ima i ova podloga dole, ali onda moram češće da ga perem i to me nervira, a ovi papiri su mi bolji. Tako da ću to poređati jednu turu čufti. Ovaj moj je baš velika air fryer zapremine. Ja nemam pojma da li ovde piše, ne verujem. Mislim da je 7 litara, nisam sigurna. Te maso je brand, to ste već videli. Stvarno ne znam da li piše. Piše na kutiji sigurno. Evo ga. Smanjila sam i to je to. Inače, ne znam da li znate, umesto ovako nešto da sipate, kad sipate okrenuto, nikad ne može da vam podliva. Evo ga. To važi i za sokove, naravno. I za sve. Mali trikovi velikih majstora. Ništa, ostavljam vas sad, pa ćete vidjeti kad budemo čufte pravili. I evo, kad je ovo već pri kraj, dodajem dosta peršuna. Evo ga. Sad ćete da vidite otprilike. I tačno mi treba otprilike litar ovog temeljca. Za ovu količinu, doduše ja sam otprilike stvarno sipala ovaj, kako se zove, pirinač, nisam ga merila. Evo još malo. Mi volimo kad se oseti peršun, on daje onako jednu notu lepu svežine ovom. Pa nije rižoto, ali jeste, kuva se kao rižoto, ali sastojci samo začini, luk, peršun i pirinač. Tako da bit će to super.
sad ćemo da stavimo i moje ćuftice ovde. Da vidimo koliko će da stane. Nenad još nije došao kući, a kad će, ne znamo. Tako da možda ja ispečem samo jednu turu. Pa ćemo lako ispeći kad se on vrati. Sam gledam da ih malo sabijem, zato što će one sigurno da se skupe. Sigurno će se skupiti, skvrčiti malo. Ajde ovde jednu manju. Nekako da ih rasporedim. Ajde, neću mi da guram previše. Svakako, evo, tačno pola je ostalo. Pa ću kad Vuk dođe sa Ade da ovaj i to ispečem. Stavljamo ih, evo, za malko da zaboravim. Još malo ću da ih pofajtam s ovim maslinovim uljem. Jer onda budu onako baš fino sočne. To sam negde videla i sad mi teško jednom rukom, ajde, dobro je. To sam negde videla i od sad sve, znači će vaga bilo šta da, da naravno ovo treba da se uključi u struju, da bi radilo, ok. Stavit ćemo na, ja stavim, ajde, sad ovde nema posebno meso, to mi je malo čudno. Imam neka krilca, ako su ovo krilca, ovo ne znam šta je, ovo neko voće možda za džem. Riba, rakovi, pile, pomfrit, ovo ne znam šta je. Ovo ne znam šta je, ovo je neka pita kao kolač, ovo je kao pizza i ovo za odmrzavanje. Znate šta, ja ovo stavim na pomfrit, zato što je najveća temperatura, a svakako šta god od ovog da stavite, evo na primjer voće ako stavim, to je na 180 stepeni, sad vidim koliko je vremenski, 13 minuta. Nije mi ništa jasno. Riba je recimo na 160, rakovi su isto, pile je na 200, batak isto na 200, čak sam vidim temperatura na koliko je, na 46 je pile, znači 46 minuta se peče pile. Nema veze, ja ću to staviti na pomfrit, zato što je on svakako na 20, na 200 stepeni, znači nema jače, i na 21 minut, odnosno na 20 minuta. Stavim pa on će da krene. Svakako ja još dodam temperatur, ovaj, vremenski ako treba još da se dopeku. I evo ga, ručak je gotov. Pošto je Vuk još uvijek na Adi i Nenad još nije došao, ja ću meni lepo da sipam ovako bogato. Kao što vidite, prebacila sam pirinač u ovu posudu zato što nije zbog videa, verujte mi, ja volim ovako da mi je lepo sve servirano. Uzet ćemo i ove ćuftice. Inače, pekla sam ih dva puta na onom programu za pomfrit. I super su. Evo, možete vidjeti. Uzimam sebi jednu viljuškicu. Tako. I naravno salaticu, to ću dodati u jednu manju činicu i odoh da ručam. Ćao dragi moji, nisam vam se javljala 2-3 dana, čini mi se. Nisam se javljala iz razloga, toliko mi je toplo, toliko u subotu, iskreno rečeno, u Zemunu, ništa, znači se ni, i taj dan su bili zadušnici, vjerojatno i to bio razlog. I to malo ljudi što je bilo, niko naravno nije od nikoga pazario. Ja mislim da niko nije ništa prodao. Tako da smo se Nenad i ja pokupili još oko jedan i zbrisali kući. Bilo je 39 stepeni u Beogradu tada. Tako da sam ja došla lepo kući taj dan i sve raspremila. Evo ih moji sapuni. Ne verujem da ću iskreno sad preko leta više ići, čekat ću tamo jesen, kraj septembra, onda ćemo biti na Palilulskoj pijaci, ona je zatvorena i mislim da ću tad početi tamo da izlažem svaki subot, jer ovo mi je mučenje, em po velikoj vrućini nosimo to, nije ni lako, pretoplo je i ne bih da mi kreme stoje tamo na plus 35 stepeni, ne pa da mi na pamet, sa punima ništa nije naravno,
ali zašto bih mučila i sebe i moje proizvode, pogotovo što sam nosila i vaginalete i one ne bi smele, ne da ne bi smele u smislu da će se pokvariti, nego jednostavno prevelika je toplota, topit će se sve. A od jeseni planiram i neke nove proizvode, možda i ranije, ali o tom potom. Staro nove, ajde da kažem, već sam ih imala, ali sad u drugom ruhu. Ja bih odjavila ovde vlog, možda jedino da vam pokažem šta kuvam za ručak. Dakle, evo, sapuni su poređani tu. Biljčica moja od Matije, živa, ja ne znam ljudi kako se ovo održava, ovo samo ovako, evo, stavite i ona tako, evo, stoji za ukras. Koliko sam ja skontala, tako. Čak i ni voda ne treba, može malo da se potopi nekad, eto. Ovde sam pravila, inače, ručno rađene listiće od sapuna, imam i ružice, pa za sad imam sapuna, ali kažem u nekom periodu kad budem pravila. Imam, e sad, moj ručak današnji. Mene inače ovo čudo i ovo čudo spašavaju, znači. Kad hoćemo neku prženu hranu, tipa meso pečeno, kao na grilu ili pomfrit ili šta ja znam, tako neke stvari, to ide u air fryer, a kad hoćemo kuvano jelo, onda u krčka. E sad, šta sam ja ovde stavila? Ja sam stavila na high, znači na brže i na 3 sata. Evo, sad tipo je već prošlo, kako je uključeno kad pre, bože. Gde mi je kašika? Gde sam stavila kašiku? Bože, malo pre sam imala u ruci. Nema veze, ajde ću drugu. E sad, ja ću ovo na kratko otvoriti samo da vam pokažem šta sam ja ovde stavila. Kao što vidite, nisam stavila previše vode. Ovde je pileći file, brownovi šampinjoni, vidite ih, i malo brokolija i malo začina sam stavila. Luka nisam ništa, bukvalno samo povrće i ovo meso. A zašto nisam stavila previše vode, zato što ću, ček sam da poklopim da se ovo krčka, ovo treba da otpušta u stvari svoje sokove i verovatno hoće. Pavlaku za kuvanje ću na kraju da dodam i kupila sam, samo da vam pokažem, evo ovo. Bilo je na popustu u Maxiju. Inače, od ovog brenda imate i sveže ove špagete. To je Nikola jednom koristio kada nama pravio karbonare i odlične su, mogu vam reći, nisu baš jeftine, zato što su bukvalno sveže špagete, ali su odlične. A ovo je bilo sad na popustu i od istog tog brenda, ima pola kile gnoši, kako se, pasta italijana, ne znam kako se čita. Uglavnom, ovo ću posle da dodam tu i dodat ću Pavlaku za kuvanje i eto, imat ćemo neki lep ručkić. Eventualno ću produžiti vreme kuvanja ukoliko vidim da, mada je već prošlo sat vremena, vidim da još nema. Čak možda mogu i Pavlaku da dodam, neću sad, ali pred kraj. Tako da ostavit ću ovo još malo da se ovako, inače ovo je super, ništa nije vrelo. Odlično, mislim ovo je toplo onako, nije da nije, zato što mora prosto ovaj deo, ali ovde znači ništa, ono nema paru da mi ispušta, da me nervira i da pravi ovaj toplotu. Pokazala sam šta kuvam, eventualno ću vam pokazati još kad bude gotovo i tamo ću se odjaviti, a ja ću sad da sednem da nastavim da gledam seriju. Inače gledam seriju, kako da je prevedem, na Netflixu je, kako se zove, čekajte, čitava mi se ovaj glupi moj, Entrevias, ako tako, ovaj, španska je serija inače, ali je jako dobra, nije ono španska sapunica, nego je baš onako dobra, ima i akcije, neke ulične bande, ima i ljubavi, i zabranjene, i ove i one, malo i humoristička, meni je jako dobro, Mila moja mi je preporučila da je gledam, i evo ja sam već na, pa boga mi, na trećoj sezoni, da, tako da eto, bacite oko. Eto, ništa, idem sad da uživam u seriju, sama sam, Vuk je otišao na Adu opet, Nenad je na polju,
Ja uživam ovde u klimatizovanom, ne mogu napolje, znači nigde da idem zbog sunca. Inače, ove godine sam imala sreću da me alergija nije dohvatila, malo dok smo bili na moru, ali pokrivala sam se i kad smo došli kući nestala je. Tako da sad, eto, a vidite ko vas pozdravlja. O, ta moja glupava faca lepa, ba da, moja lepa, moj lepi pas, kao papagaje, znači, dobro. Evo, ljubim te, došla je da se ljubi, da se mazi. O, ona vam je kao mačku da imate kući, znači, vidite vi ovu facu. Pa da, kao maca moja lepa. Uljubi Sanja macu. A što je ljubomorna, znači, evo lutka, da vam pokažem lutku. Evo lutka, tu se nasadi, ona je tu kod mojih nogu, inače ja ovde, vidite kako lepo stavim noge i uživam, ona je tu, je njeno mesto. I ako slučajno ja lutku dovedem ovde u krilo, dođi Lule, dođi. Ne vredi, ova mala će odmah da skoči, da poče da je grebe, užasno je ljubomorna. Je ljubomorna Siri, znači ne da mi prosto da je mazim. I onda jedino kad spava i onda naćulji uši, čuje i tako. Dobro, lutka razume to sve, mama joj je. Valjda kapira. Vidi ove uši iza. Sto ti pokrila tamo? Siri inače stalno hladno. Ja bože, Siri ličiš na onog, ne štakora, nego na kojota. Vidi uši, molim te, ja bože moj. Aj vidimo se posle. I evo, ručak je gotov. Mogu vam reći da je ukusno. Probala sam. Ja sam dodala i malo rendanog sira, pavlaku za kuvanje. I evo kako to izgleda, znači kuvano jelo u svakom slučaju. Tu ćemo da se pozdravimo za danas, odnosno za ovaj vlog. Očekujte neki novi video uskoro. Treba da spremamo ove ormare, rekli smo, treba kupatilo da raspremamo, neki deklater da pravim ili tako nešto. Tako da ostanite uz moj kanal, obavezno se pretplatite ukoliko to niste još uradili, vidim da dosta vas gleda koji nisu pretplaćeni na moj kanal. To ništa ne košta, samo kliknite na zvonce, prati i na subscribe, naravno pratite. Puno vas ljubi, voli vaša Stana, pišite mi u komentarima, molim vas, neki šta god želite i neki predlog za snimanje, sve uvažavam. Ljubim vas puno i volim. Do narednog gledanja. Ćao!